Na bezbednostnu situaciju u Pirotu ukazuju i grupa građana Najbolje za Pirot i Povereništvo Narodnog pokreta Srbije. Navode hronologiju incidenata među migrantima, tokom kojih je bilo i onih, kažu, sa upotrebom vatrenog oružja, a kao kulminaciju ističu incident tokom kojeg su minulog vikenda povređena dvojica Piroćanaca. Svedoci smo ugrožavanja života i zdravlja građana od strane migranata koji se nekontrolisano kreću teritorijom Pirota, sve više boraveći u selima i u samom gradu. Pirot više nije mirno i sigurno mesto za život. Upozoravamo gradsku aktuelnu vlast da je krajnje vreme za reakciju. Danas jasno pozivamo predsednicu Skupštine Milenu Dimitrijević da sazove hitnu sednicu Skupštine grada Pirota, čija će jedina tačka dnevnog reda biti razmatranje bezbedonosne situacije u Pirotu vezanu za migrante. Trenutak je za hitnu i neodložnu reakciju lokalne samouprave koje je do sada ovaj problem potpuno ignorisala. Minulih meseci su, podsećaju, ukazivali na problem nekontrolisanog kretanja migranata na teritoriji grada. Zvanično smo tražili da se gradska uprava aktivno uključi u rešavanje ovog problema. Gradonačelnik Vladan Vasić i članovi njegovog kabineta su davali odgovore da to nije u njihovoj nadležnosti i nisu preduzeli nikakve konkretne korake da probleme javno predstave i traže reakciju državnih institucija. Očigledno je da je gradska uprava nezainteresovana da se uključi u rešavanje problema građana vezano za migrante. Zar je bilo potrebno da životi naših sugrađana budu ugroženi da bi neko konačno reagovao? Hitna sednica je, kažu, način da lokalni parlament skrene pažnju na zabrinutost građana zbog ovog problema državnim institucijama. I poverenik Narodnog pokreta Srbije u Pirotu smatra da je značajno da se zbog aktuelnih događaja razmotri bezbednosna situacija u gradu i zaključci sa te sednice upute republičkim institucijama. Smatram da je ovo jedini ispravan način da se dođe do adekvatne reakcije nadležnih organa kako bi građani Pirota i okruga, a naglašavam okruga jer je ugrožena i bezbednost građana ostalih opština Pirotskog okruga koje levitiraju ka Pirotu. Lokalna vlast pokazuje da prati trend ponašanja republičke vlasti i izražava ignorantski stav prema nasilju koje građani trpe. Sad, van ovog koncepta koji smo pripremili, dodatno bih vam samo rekao da ćemo biti vrlo energični po pitanju rešavanja ovih problema i da nećemo odustati. Oglašavanje predsednice Skupštine grada i zakazivanje sednice o ovom problemu, kažu, očekuju već tokom dana.